jis tobuoja javus nastupą. Pati pritvirtiko mažė dabūdė neprietų. Recito na priribi, plašim se da ću zaboraviti stihove. Dugo vežbamo skeč i kad dođe vreme za nastup, imam strah da će neko od nas pogrešiti. Na priredbama često pevam. Dok pevam, u glavi mi je stalno misao da će možda nešto ružno zvučati. Imam tremu zato što mislim da će mi se svi smijeti. Ja se bojim kad nastupam jer ne bih želeo da obrukam svoje roditelje. Dok vežbamo za priredbu, učiteljica nas hrabri i govori da ništa nije strašno ako nešto pogrešimo. Tremu osjećam u stomaku, nekada mi je i muka. Ja tremu osjećam u obrazima, po crvenim i obrazima gore. Meni od treme nestane glas i zuji mi u glavi. Treme mi lupa srce i znaju mi se glavne. Volim da me gledaju roditelji i tada se manje plaše. Mislim da tremu od nastupa nemaju samo deca. Osim da pred nastup imaju tremu i glumci i pevači. To je izgleda normalno. Tremu možemo pobediti. Evo baš ovaj projekat pomaže u razbijanju treme. Naša učiteljica kaže da strah od javnog nastupa možemo pobediti upravo javnim nastupom. Zato vrlo često imamo priredbe i razna gostovanja. Predlažem da popijete čašu vode pred nastup, to će pomoći. Pred nastup zažmurim i zamislim svoju porodicu. Oni mi daju snagu i trema nestane. Nastupam zamišljam da sam u svojoj sobi i samo vežbam svoj tekst. Ja se uopšte ne plašim kada nastupam i ako pogrešim, neće me niko pojesti.